Dobro večer. Dobro večer. Ja sam počeo tekst ovako. Problemi često jače u ekipu, bez obzira na to, idemo da ih pobedimo. To ste mi rekli u četvrtak. Ja se Boga mi uhvatio za glavu i kad sam izašao iz hale, bila je kiša, baš mi je prijala s obzirom na to da mi je prosto bilo lepo i divio sam se vašem optimizmu. Kad sam počeo da gledam večeras utakmicu, osetio sam još veću prijatnost i rekao sebi, ovaj čovek zna šta hoće. Hvala, ponovo lepe reči, bukvalno je tako, kao što ste rekli, nije bila sjajna nedelja po pitanju treninga i po pitanju troje igrača, ali smo radili dobro, jako dobro i večera smo to materijali toliko što je jako bitno. Prva četvrtina je bila onako, mi oni, mi oni. U drugoj je naš tim bio onako kako vi hoćete. I ona četvrta isto. Pa realno mi smo dobro krenuli na startu i pokazali da smo došli da dobijemo i onda je poznajući ekipu protivničku vladost i znamo da se teško vrate iz nekih ovako situacija na koje nisu, da kažem, navikli ni predvideli, tako da ima veliko zadovoljstvo da treniramo ove momke koji daju sve od sebe i pokušavaju da to pokažu večer i večeras je bilo baš tako. Tokom utakmice gledao sam drugo poluvreme kompletno, rekao bih da je sve bilo, da je lopta stalno bila u našim rukama, ovo je metafora, da smo se mi pitali. Pa tako je, to je, kako bih rekao, ona stara škola, stara škola, kada vodimo, onda nema potrebe da jurimo, nego smo čekali i naplatili neke njihove greške. Privatni su se bili ozbiljni dva puta, međutim, sa par poena i nekim, da kažem, fantastičnim akcijama, mislim, akcijama igrača, gde smo imali tri zakucavanja, došli do toga da uđemo u mirniju završnicu i da utakmicu ovako privedemo na. Ja mislim da je bilo dvocifreno na kraju, trenutno ne znam. Momak na koga se često ljutite, ovo ljutite ću staviti pod navodnice, u stvari pokušavate da ga usmerite, to je Nikola Gašić. On postaje centar koji će brinuti sve ekipe. Pa lepo, lepo za pažanje. Momak je, mi sarađujemo već druga godina, tako da mu znam vrline i mane. Pokušavam da ga uputim na pravi put na utakmici, kao i na treningima kompletan stručni štab, to je jako lepo. Dušan Filipović i Džonić, mi ih znamo, to su sigurni, da tako kažem, igrači koji nikad neće da iznevere, međutim, vi sad tu dobijate, imate Vukićevića, imate ovu dvojicu Stepanovića i Dimovskog, dakle, roster se širi što se tiče i te prve petorke, Vranić je iz kreveta bukvalno došao da igra, čekate Đokovića, imate na klupi ovog Vladu, dakle, imate čime pred Njegoša, da tako kažem. Dobro, nećemo se zaletati, ali mogu da pošto najavim da ćemo verovatno dovesti još jednog igrača umesto Đorđevića, igrali smo jednog mlađeg na probi, 2004. godište koga ćemo aktivirati i koptirati u rad kluba za narednu sezonu, a mislim da ćemo uspjeti da dogovorimo naredne nedelje i ćete obavešteni. Generalno, za kraj, vaša ocena, šta je ono bilo presudno? Naravno, kvalitet, ali rekao bih sigurnost, skok, mirna igra. Skok je ono što nam je falilo i to je ono što nam je večeras, da kažem, donelo prevagu, kao i protiv na ovaj utakmici u gostima protiv Beovuka, kada smo ih umirili u tom ofanzivnom skoku. Dobijamo mi na sigurnost i onda uđu tišate na koje mi imamo ozbiljan kapacitet. Ja sam ovde uposlio celu porodicu, Iva snima, Andrija unuk radi statistiku i upravo mi je rekao da je Gašić, da ima double-double, što je dobro. Ja ne znam stvarno statistiku, ali imam ja, postaću, imam ja. Ne, zahvaljujem, imamo ime na netu, znam, ali trenutno, kao kažem, stavim pauzu u putu, da bih se vama javio i poštovao, pošto mi jako
korektno i konkretno vratiti. Pozdrav za celu porodicu i sve najbolje. Ajde, pozdrav za Gašića, za Double Double. Može i to. Hvala lepo. Srećan put. Srećan put, pa se vidimo. Pozdrav, čao.